ljudi, evo nas ponovo u Valteru, sada jedemo slatkiše. Ja sam uzela sutlijaša. Treleće. Pogledajte ovaj moment. ASMR. Slušaj, ja ne jedem meso, odnosno jedem samo ribu, tako da, nažalost, nisam mogao da probam ćevape, ali ne sumnjam u kvalitet. Ali za to trileće, ja mislim da ne postoji bolje. Da, tebe nismo dugo videli, priči nam što ima novo kod tebe. Gdje si, Bojanče? Gdje si? Polako, gdje ćete sa svih strana? Gdje si za novu godinu? Za novu godinu u crnogorski san, u Beograd. Ja se doselio u svoju kuću, drugu kuću. Prvu kuću, izvini, druga kuća sad Crna Gora. Ti si baš zavoleo Beograd, rekao. Jes, jes. Uh-huh. I ne dam uve da pari na njeg. Tako da, ako imaš nešto protiv Beograda, dođi ovdje sa mnom da riješiš. Ima li ko ovdje što protiv Beograda? Nema. Inače, ja ne jedem slatkiše zato što sam na dijeti i pijem kafu bez mlijeka. Pa mene sad zanima, Bojanče, daj nam neke savete za mršavljenje, pošto ti si mršao 20 kila, pa mi treba neki tips and tricks. Trening dva puta dnevno, ishrana. Iskreno, prešao sam u pesketerijance, jedem samo ribu. To me onda čera da ne jedem brzu hranu, jer nažalost, možda i na sreću ću reći, da ovdje, inače i po Evropi svuđe i po Balkanu, nemaš uopšte brzu hranu s ribom, tipa napiš burgeri i tako to. Tako da si nekako osuđen da spremaš sam. A čekaj, ima i treći razlog što si smršao, u koga si zaljubio? To ćemo da, nisam nije u samog sebe. Jel' tako bar? Najbolje u samog sebe za ljubi čaj. Ja sam isto, u sebe. Ne bih rekao, po njima dvoma ne bih rekao u životu. I ja sam isto u sebe. I ovaj su tri, ja ću isto. Nego reci ti nama koje su tvoje novogodišnje želje. Au, dobro pitanje, nisam o tome razmišljao. Što znam, da se malo upgradeujem, da bude četvrta upgradeovana, da je treća. A šta je najbolja stvar koja ti se desila 2023? Pa što sam se doselio ovdje, definitivno. A najgora? Najgora što šedim pored te. Daj sad izađi napolje. Šalim se. Šalim se, ajde, djavole. Masra ljutila. Pa bi se ni kršio. Da, baš je. Mi ono jedva... Prečerao smo preko granice. E, ja neću da ti se ljutim samo zato što si mi pomogao da pretiram to kamenje. Ali ovo je mnogo lep kamen. Znači još jedan. I cenkala sam se za njega. Ali ništa, pa kod kuće mi je, čuvam ga. Da, ljudi, ja sam kupila... Ja mislim, magacini iznajmila za ovom. 30 kila poludravog kamenja. 32. Od kojih je 29 i moje kofer, stavila kilunje. Zato što je moj već bio put garderobe. Ali eto, on mi je pomogao. Luka mi je pomogao da... Iče 32, iče 32. Znači, a veli mi je uvijek. I sad u sobu, ajde mi pomogneš da ubačim. I u ovoliki kofer, kofer već i non. I ne može da se zatvori radi, ona sad ću ga ja. Ne, opet da šedi ovako u bokeru. Da, valjda. I zatvorila ga časti. I slušajte šta je bilo, znači moj kofer je imao 40 kila. I ja sad izlazim, dolazim do taksija i taksa se diže, onaj kofer jedva ga diže. I kaže, šta ti nosiš ovdje, kamenje? Rekao, da. On je čovjek mislio da ja njega sezam, a ja sam zapravo stvarno imala kamenje u kofru. Samo milice, baba Barbie nosi baba Barbie nosi kamenje. Što ima kod tebe, milice? Šta nema, kupit ćemo kod klijenta, šalim se. Šta nema, ima svašta i ništa, bukvalno. Mnogo planova, mnogo putovanja, jedem ovdje sad kao životinja, ali je prelepo, sve jedan drugo treleće, pravo da vam kažem. Posle pljeskavice s kupusom i semom, mogu da sutra ću jesti prvi put. Malo pre sam rekao, Walter brani Sarajevo, a Barbie Split. Ne znaš što? Ne, pa voli Split, evo, potonula je od istine. Vidiš kako istina boli. Da, a Bojanče Beograd. Da. Pa ja Milicu i LA. Mislim da sam ja najbolje prošao od svih. Tako da. Da. Još se jede. Evo ti, Djelji. Sad je moje, malo je moje. Što se dešava? Jel to to? Ubio vas. Zagledo se u ćevape, izvinjavam se, tuđe. Da mi bi se ovo jebalo? Tuđi ćevap. Ja se zagledo, a tebi zamirisam.
To ludac. Jo, još. Ja, sve kleta, jel?